Izuzetno sam srećna što smo upravo danas ovde i dozvolite mi da na početku počnem obraćanje sa jednim ličnim utiskom, jer upravo na današnji dan kada organizujemo konferenciju o retkim bolestima povodom Međunarodnog dana retkih bolesti, osećam ogromni ponos, sreću i entuzijazam što živimo u državi koja pruža ovakvu sveobuhvatnu podršku obolima od retkih bolesti i njihovim porodicama. Ponosna sam što smo danas opet svi okupljeni i jedinstveni u cilju da oboli od retkih bolesti i njihove porodice imaju što kvalitetniji život i najbolje uslove za život i lečenje u svojoj zemlji. Takođe, iskoristila bih priliku da se ja zahvalim našoj Tamari zbog njene velike energije, entuzijazma, empatije i ona je zaista u mnogim trenucima bila ta pokretačka snaga gde smo vidljivost obolih od retkih bolesti povećali na jako visok nivo. Tamara, hvala ti beskrajno na tome. Takođe, zahvalila bi se Sanji, ne samo što je direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, jer po prirodi posla ima takve dužnosti, nego upravo zbog ove ljudske pozadine, energije, empatije, da zajedno svi usmerimo naše snage ka ovom jedinstvenom cilju. I upravo ove dve divne dame su dale veliki doprinos zašto mi danas o retkim bolestima pričamo često. A ne samo da pričamo, nego smo i uradili mnogo i kao što ste čuli tek planiramo da uradimo mnogo.